poneli gore. Nemoj tam da te kuda sutra. Ona. Neka, još notac. Ona će neki... Još notac pa vjerujati koliko ću. Joj, Maru. Maru već. Ajde ti kod njega, dikajte zajedno malo. Sad ovako, ajde. Dikaj, zagrli. Da. Ajde te ljubim. Da. Da, nešto bliže malo. Dobro. Ajde, pričajte. Pričajte. A ti su tate su bili. Da. Dobro. Dobro. Ili jesmo nebo ili... Pare. Ona ne voli. Ona voli da ne mora. Dobro. Ili jesmo? Gdje ste? Koji? A vi... Ona ne voli. Sad ću reći. Kad ona dobro. Dobar, jel? Prvo ćete vidjeti, a što mi bila kad ste vi rekli kada se dođe, nije bilo. Što sam još otkrivao bez A bili se, nisu bili. Čekaj. Ja tako pričam, ne razumem ja. Nije. Ne. Eto dete moje bilo Ona sva. je imala moždani udar, pa zato se ne razume. Imala moždani udar, pa ne može jasno govoriti. A svaka ih ima bolesti. Da, ista deta, da vidim. Znate, kako je rekao, a ništa nije rekao, a nije lažno, evo kako nije kada nek je znade. To ste vi bilo. Bože, ti sam znala. O Bože. Sad daš, malo. Ljubav.